Veliki pozdrav, dragi drugari, i dobrodošli u novi video. Nadam se da ste dobro i da ste uspešno startovali ovaj dan koji je pred vama. Moje ime je Aleksandar Simić, po struci sam diplomirani ekonomista, osnivač Simamed brenda i naravno naše online Samos akademije. U slobodno vreme jako volim avanture. Jako volim da provodim slobodno vreme kod pčela i jednostavno njihov zvuk, njihov zov me toliko inspirišu i nadahnjuju da vam upravo prenosim ovako inspirativne videa. U ovom videu ću da vam objasnim sljedeće, odnosno stavit ću vam do znanja kako da sebi budete najbolji oslonac i najbolja podrška koju nikada niste mislili da imate do sada. Tako da uživajte u ovom videu. A few moments later. Često smo skloni ka tome da tražimo od drugoga podršku i često na neki način zavisimo od drugih. Ej, treba mi to. Ej, treba mi ovo. Ej, da li možeš da me podržiš? Ej, šta misliš o ovome? Pa čak i kada vas ne podrže, vi jednostavno sputavate sebe i samo sebe sabotirate na svakom mogućem uglu i na svaki mogući način. Kako to da preokrenete? Pre nego što vam krenem na konkretno kako da podržite i da budete sebi svoj najveći oslonac, nam je važno da vam kažem sljedeće. U nekim trenucima nam je podrška drugih ljudi jako potrebna i preko potrebna. Tako da nemojte da mislite da sve možete sami i da sve očekujete od samog sebe. Ali najveći procenat ćete upravo izvući iz svog sopstvenog potencijala i svog sopstvenog ja. Zašto? Zato što ste vi tu, vi ste karika vašeg života i vi ste vaša kontrolna tabla u vašem vlastitom životu i u vašoj vlastitoj realnosti. Podrška je tu i mogu itekako da vam potpomognu i itekako je dobro potražiti pomoć od drugih ljudi, poput psihoterapeuta, psihologa ili bilo koga. Međutim, morate da znate da svaka promjena potiče od vas i morate da znate da sve što radite mora da proistekne iz vašeg sopstvenog izvora. Tako da, kako da budete sebi najveća podrška? Pre svega, želim da vam kažem da moraš da te uzmete vaše šake, vaše ruke i da obe ručke zagrlite sebe. To je prvi način da pružite sami sebi podršku. Daj, podrži me, moraš da me podržiš, moraš da me podržiš. Možda se neko od vas upravo u ovoj ovakvoj situaciji našao, da često tražite podršku drugih ljudi jer jednostavno mislite da niste nešto dovoljno uradili ili ne znate kuda dalje da krenete, da li je to dobro za vas ili ti šta. Ukoliko ste se prepoznali, vama važna stvar jeste da znate da možete i sami sebe da podržite za početak. Obe ručke, kao što sam rekao, imate dve ruke, budite na njima zahvalni. Jer postoje ljudi koji nemaju ruke, koji nemaju čulo dodira, ne mogu da osete da jednostavno se zanišete i da jednostavno osetite tu zahvalnost dubinski. To je jedan od načina da podržite sebe. Drugi način da podržite sebe jeste da često sebi kažete nešto pozitivno. To jest da možete to. Ti možeš to da uradiš. Budite sebi podrška. Ali ne preopterećite se pozitivnim mislima, pozitivnim izjavama. U ovom videu sam nešto više o tome rekao. O pozitivnim mislima i uticajem. Kako imaju uticaj na vas. Veoma je važno da shvatite da morate da podržite sebe kada o sebi lepo razmišljate, kada imate taj pozitivan mindset. Nikada ne možete uspjeti ako ne kažete sebi, ne date sebi gorivo podrške. Ti to možeš. Uspećeš. Daj, uspećeš. Šta si do sada sve uspeo? Uspeo si da prohodaš, uspeo si da progovoriš, uspeo si da jednostavno uspeo si. Uspeo si. Uspećeš i sada. I sada ćeš sebi dati vetar u leđa da nastaviš dalje. Ako si uspeo da prohodaš, da progovoriš, da stekneš neke prijatelje, da završiš fakultet, uspećeš i u ovoj nameri koja je pred tobom. Odnosno tvoj cilj koji je pred tobom i koji si sam sebi zadao. Uspećeš u tome. Treći način. Kako možeš da podržiš sebe? Tako što ćeš ljudima reći ne. Kada osjetiš da je to potrebno. Često govorimo iz onog ugla
moram da pomognem da bi mi on vratio uslugu. Moram jer su mi potrebni prijatelji. Moram da pomognem. Moram. Ok je pomagati. I ja pomažem svojim prijateljima i ja pomažem svima vama koji se meni javite u vidu neke podrške. Ja sam tu za vas i rado se odazovem. Međutim, u nekim prilikama treba reći ne. Treba ne reći ne i prepustiti nekim iskusnijim ljudima da rade svoj posao. Ne može meni osoba doći ili student sa nekom fatalnom pričom i da ja njemu kažem mogu da ti pomognem. Ja mogu biti oslonac, podrška na osnovu svojih nekih sistematskih nekih protokola kroz kojih sam ja prošla u svom životu do sada. Ali nikako neću reći toj mladoj osobi da sve zavisi od mene, da ću ja njemu ili njoj pomoći. Veoma je važno potražiti stručnu pomoć. I to svakako preporučujem. A nikako nemojte reći da, mogu. Ili da, želim sutra ići sa tobom u bioskop. Ako osjećate potrebu da kažete ne, recite ne. Jer koliko god da pričate da, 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 jednom će doći trenutak kada ćete reći ih, nisam trebao, nisam trebao. Ili često ćete imati u životu, a možda ste već i iskusili takve ljude koji dođu i pokucaju vaš inbox ili na vaša vrata samo kad im nešto trebaju. I ti ljudi su koji su došli da iskoriste vaš potencijal. Jer vi niste znali da kažete ne. Četvrta stavka koja je veoma važna kako na koji način možete da podržite sebe. Iz ugla apiterapije. Čele su takva bića koja su sposobna da sebe podrže maksimalno. Da sebi daju maksimalno uveta nekih ili ti nekih normi ponašanja no koji sebe podržavaju u potpunosti. Iz ugla apiterapije, četvrti način kako možete da podržite sebe jeste tako što ćete ujutru u mlakoj vodi ili hladnoj vodi rastvoriti kašičicu meda i dodati par kapi nekog eteričnog ulja ili da nacedite jedan pola limuna, a neko čak i od pola četvrtinu limuna. Tako da uživajte u tim blagodatima stih ti nutritijenata i vitamina koje ćete dobiti iz tog napitka. Jer na takav način podržavate sebe. Sebi dajete sve potrebno da vi jednostavno budete najbolja verzija sebe. I peti najvažniji način kako možete da podržite sebe, ali i da ojačate, odnosno da osnažite sebe, jeste sljedeći način. Da razvijete neke nove veštine, znanje i da jednostavno uplivate u fantastične vode preokreta. Šta to znači? Ako sam ja diplomirani ekonomista, ja sam mogao na tome ostati, ali nisam. Ja sam rešio da se proširim, da proširim svoje znanje i svoje vidike. Kako? Tako što sam upisao dodatne edukacije koje su me oplemenile i na neki način doprinele mom ličnom rastu i razvoju i sve to znanje sada mogu da konvertujem i da vam prenesem u veoma ozbiljnu edukaciju, u veoma ozbiljne kurseve i u veoma ozbiljne konsultacije u radu sa vama. Tako da, koliko god misliš da nemaš vremena, da nemaš novca, da si zastareo za učenje, da jednostavno ti učenje sve zgadilo, u potpunosti te razumem. Međutim, zašto ne bi pokušao ili pokušala da završiš i uplemeniš svoje neke skillove i neke svoje veštine? Zašto ti je toliko bitno da samo ostane na tome i da jednostavno budeš čovjek od 8 sati na dan? Hajde budi, izađi iz tih okova i poradi malo na sebe. Možda želiš da se baviš avanturom, putovanjem, da istražuješ nešto. Zašto? Zašto sebi ne dozvoljavaš da razviješ i te veštine? Pronađi način. Način uvijek ima. I uvijek postoji način i uvijek postoji rješenja. Samo moraš da dođeš do toga. A kako ćeš doći do toga? Tako što ćeš sebe poslušati, poslušat ćeš svoju intuiciju. Šta tvoja intuicija kaže?
u kom smeru želiš da ideš, kako ćeš doći do tih ljudi. Upotrebi Google, upotrebi dostupnost informacija koje nam je širok spektar omogućio internet i pokušaj da googlaš kako zaraditi od putovanja, kako putovati, kako ovo, kako ono, kako formirati grupu. Apsolutno imaš dostupne besplatne informacije. Tako da iskoristi priliku da jednostavno razviješ svoje veštine. To su te 5 najvažnije stavke, odnosno 4 stavke kako da podržite sebe, jedna stavka kako da osnažite sebe. Iako misliš da si možda ovo sve znao ili znala, veruj mi. Ja sam mislio da sve znam i da meni to ne treba, ali onda dođe jedan trenutak kada se stvarno zapitaš i do nekog razarajućeg momenta, kada se ti opametiš i kad priznaš sebi da li sam stvarno za samo ovaj iznos novca sposoba. Da li stvarno ovoliko vredi? Da li vredi možda više od ovoga? I onda ljudi često kažu ne znamo kako, ne znam kako da izađi iz zone udobnosti, izađi iz zone izgovora, ne znam kako. Pronađi način, iskoristi ga i znaj da tvoj put podrške i osnaživanja sebe neće biti jedna linija koja će ići uvek na gore. Oni će da imaju oscilaciju. Tvoja podrška sebi ili jednostavno osnaživanje sebe izgledaće ovako. Neće biti ravna linija, nikada neće biti ravna linija. To da znate. Želim vam da podržite sebe, da implementirate ovih 5 principa, odnosno 4 principa podrške, 1 princip osnaživanja sebe i ukoliko želite, voleo bih da se prijavite na kanal, da lajkujete ovaj video i da ostavite neki komentar podrške. Ukoliko želite, također možete da se prijavite i na neku edukaciju. Mi se vidimo do sljedećeg videa, ostajte mi zdravi, veseli, puni entuzijazma, puni pozitive i do narednog videa. Volim vas i pozdravlja vaš pčela Sima. Veliki pozdrav!